dragi prijatelji, gosti, posetioci, izlagači, proizvođači i ostali fanovi jednog veličanstva Pirotske pekarne kobasice, želim da vas pozdravim. Na veliko moje zadovoljstvo, ovo mene ponovo od prošle godine, jako mi je drago da vidim da ovaj sajam ne samo što traje, nego i raste, ozbiljno, da li je to do promotera. I ja sam porastao među vremenom prošle godine. Ali sam upoznao ovaj brend koji je prosto to bilo prirodno. Jako mi je drago da vas vidim i ove godine sam dobio od grada Pirota Kalauz grada Pirota, tako ga je prozvao Rambo Amadeus, on je uveo to novo pravilo kada je on bio promoter, tako da više nema kucam, zvonim, lupam, nego upadam kad ja hoću, a hoću, sviđa se. Ove godine je sa mnom moj uvaženi kolega divan glumac, kome ću ja da predam sada ovaj ključ, da može i on da upadne kad god mu upadne na pamet. I da ga upoznam sa svim čarima Pirotske peglane kobasice, Pirotskog kačkavalja i svih ostalih dobara koje ovaj grad je iznedrio. Ovaj Kalauz sada predajem Borisu Milivojeviću. Molim vas, jedan aplauz frenetični. Hvala Marko. E pa od sada imam i ja ključeve za Pirotsku kobaju, tako da vidjet ćemo se ovde. Hvala domaćinima što su me pozvali. Ja sam se zaljubio u Pirotsku kobasicu. Evo ovom prilikom da se zahvalim domaćinima, da pozdravim sve goste. I malo ću se muvati sad tu sa vama i malo ću da probam od svake kobaje. Jedva čekam. Uživajte i vidimo se tu.